Prašte komentari. Finalistkinja poslednje sezone Zadruge Maja Marinković, nakon što je izašla iz veze sa oženjenim Janjićem, čini se uživa punim plućima. Marinković ima neskida osmeh sa lica, a pratioce na društvenim mrežama obaveštava svakom svom koraku. Sada je pokazalo novo izdanje koje je šokiralo mnoge, a u provokativnom kupaćem kostimu umalo da... dok je nešto jedva prekrila. Ovo njeno izdanje možete pogledati u videu kod nje na njenom Instagram profilu Maja Marinković sa 2 A. Maja Marinković. Ne bismo da objavljujemo te neukusne fotografije ili snimke na našem kanalu. Hvala na razumevanju.